Zato što sam imao aplikaciju. Da si imao? Aplikaciju. Šta je to? Ja, a nije bitno, ja znam šta je, a ti pogodi šta je. Ja sam Viktor Herman, imam 25 godina. U prošlosti sam studirao s ekipom koja me sada mentorira. Ja nisam bio uporan kao oni, pa nisam naučio JavaScript, ali nadam se da ovaj put hoću. Evo imam značku A-team, to znači da sam početnik. Najslabija karika za sad. Ahogy ezt kiírtam, 10 másodperc után most már az van, hogy most már 75 embernek tetszett. Iskolás gyerekek voltunk, akkor is csináltunk mémeket, csak akkor a iskolai olvasókönyvben Arany Jánosból csináltunk a Losz kapitányt. Tehát az a végül is ez ugyanaz a történet, és ettől Arany János se nagyobb, se kisebb nem lett. Sviđa mi se koncept. I glavno, nikaj, treba delati, ne? Upravo. Kako bi rekao naš bivši gradonačelnik grada Zagreba. Ja sam Lovro Valentić, dolazim iz Tenja pokraj Osijeka. Završio sam zračnog tehničara u strojarstvu. Učio sam algebru za backend developera u PHP-u, sad radim sam završni za to. Kakvi su ti dojmovi JavaScriptanja? Odlično. Odlično. Radionice ili predavanja, kaj ti se više sviđa? Oboje nice. Oboje nice, tako da budem nastavio. Matija Košak, Svodušan. Svodušan, a imaš nekako prije IT iskustva? Pa ne, ali sam tehničke struke, pa mi je do neke poznato to sam. Koja je to struka, kaj si završio? Ovo je strojarstvo. Ovo ti je prva radionica, ali si bilo? Prvi put. I kako ti se čini? Dobro, za vas radu. Kako su očekivanja? Pa najveće. Odlično. Za godinu dana, programer Facebooku ili Google. Odlično. Dojmovi su jako dobri i jedva čekam drugi tjedan. A ti imaš kakvog iskustva prijašnjeg ili si ono totalni početnik? Pa totalni početnik. I on, priuštveno nam je i laptop i kad smo dobili. I dobro. Super, znači organizacija. Je, yeah, organizacija ekstra. Baš mi drago. Smijemo se jer svaki put velim nakon bilo čega, baš mi je drago. Baš mi je drago.